sada nastavljamo pesmom i to zajedno sa slovenačkom grupom koja u Srbiji rasprodaje koncerte za jedan dan, a definitivno su osvojili i srca celog regiona svojim prepoznatljivim šagadeličkim rock'n'roll stilom. Novi album i koncertne turneje, saznaćemo šta nas očekuje ove godine, ali pre toga uživamo u izvođenju Joker Out benda. Momci, dobar dan i izvolite. Hvala. Samo se vi pripremite. Kablovi kucaju. Što ste vi došli, to sad sve. Taj rock'n'roll. Ajde, nadam se da će da radi. A ako ne radi, ništa zato. Pravi se da uživaš. Neon zelena, reže cigaretni dim, krivina besna, topi se svet dok senka njena prati mi svaki korak pogledom hladnim kolem. Znam joj trikove sve i modus operandi dok me mami nagre. Predam se dok moje curi niz novi krug te naše igre beskrajne. Pičim ko Sonic, supersonik, dok Kupidon sa strelom meša tonika. Ja kronik ispijam do dna, kupim tvojih kiseonik, ona obrtaje, diže mi tip dronik, sve dok spušta se niz kolena. Noć je kratka, koža tvoja slatka ko bomboni, after u krevetu dok ljubom oni su demoni. Linija tanka, jel to ljubav ili su hormoni? Pičim ko Sonic, supersonik, dok Kupidon sa strelom meša tonika. Ja kronik ispijam do dna, kupim tvojih kiseonik, ona obrtaje, diže mi tip dronik, sve dok spušta se uz kolena. Zeleni neon opet traži dug, ćoko da more vrti se u krug. Nebitno istok, zapad, sever, jug, ćoko da more vrti se u krug. Pičim ko Sonic, supersonik, dok Kupidon sa strelom meša tonika. Ja kronik ispijam do dna, kupim tvojih kiseonik, ona obrtaje, diže mi tip dronik, sve dok spušta se niz kolena. Nisam se pretvarala da uživam. Bojane, dobar dan. Sad će i Kris da se pridruži, je li tako? Da. Momci, sjajni ste. Ali moram da priznam, vas dvojica ćete ovde, ali ja bih se rado pridružila momcima da dajem pozadi ritam. Meni je to sjajno. Znači, vi ste mi fenomenalni. Da daju ritam u intervju, a? To ću ja na nekom koncertu, ako bude prilike. Fantastični ste i evo, samo ću da kažem gledocima od Londona, Pariza, Beča, Amsterdama, Varšave, Praga, da ne nabrajam više gde je sve Joker Out bio. Sada slavi 10 godina ljubavi i energije na sceni i proslavit će naravno u Beogradu koncertom velikim koji je najavljen za 23. avgust u Luci Beograd, je li tako? Tako jest. Bojane, šta očekujemo? S obzirom da se kod nas rasprodaju vaši koncerti, evo ovako. Pa ovo je naš najveći koncert, bit će naš najveći koncert samostalni u Srbiji ikada, tako da ne znam šta da vam obećam. Ja znam da ćemo mi napraviti odličan show. Ipak 10 godina već sviramo, nešto smo naučili. Nešto malo. Nešto malo smo naučili. Šta ja znam, ja mislim da će biti jedna sjajna atmosfera. Leto u Beogradu, dugo nismo bili ovde. Prvi put će ljudi čuti dosta neke naše nove muzike. Prvi put će ljudi čuti uživo Supersonik.
čak na 2 verzije, na slovenačkoj i na srpskoj. Srpska verzija je sa Devitom, a upravo, Tako Kris, sutra izlazi spot, jel tako? Tako Tako je, da je sutra. ovo dan pred da najavimo. Sutra od 10 izlazi video spot. Pesmu smo inače izbacili na slovenačkom već pre 2 mjeseci, a već tad smo nekako znali da bi mi napravili pesmu na srpskom u saradnji s nekom i od uvijek je nama bio to nekako u glavi Devito, jer to je nekako njegov zvuk. Cijela pjesma je nekako bila već inspirirana s strane njegovog posljednog albuma, tako da nama je jako drago što smo uspjeli da s njim napravimo suradnju i da to sutra izbacujemo. Zadovoljni ste onda saradnje. Sa kim ste još sarađivali? Evo, rekli ste za ovih 10 godina, pa nešto ste, kako si rekao, nešto smo i naučili. Pa imamo jednu veliku saradnju sa britanskim umetnikom Elvisom Costellom za pesmu New Wave. I to je to. I to je to. Ali momci, To je to što se studijskih snimka tiče. vas od početka upoređuju sa Beatlesima. I ja mislim da je to stvarno velika čast kad se pojavite na sceni da tako reaguju pre svega dame. Evo, složit ćete se na koncertima da su dame te koje onako... Da, dobre su. Kaže, botaj kablove. Dobre. Ne, dobre su reakcije. Ja mislim da su nas sa Beatlesima više zbog frizure uporedili na početku. Šta ja znam, mislim, to je ono, Beatlesi su najveći na svetu, ne možemo sad baš da kažemo da se upoređujemo sa Beatlesima, ali definitivno ima tu nekih tih, recimo, kulturoloških korelacija. Tako da, jako smo srećni što se nama iskreno desio taj neki val, ne zbog uspeha, nego zbog toga što se stvarno toliko lepih stvari desilo zbog naše muzike i nama, a i našim fanovima. Dnevno dobijamo poruke ljudi koji nam govore da su upoznali nove prijatelje, nove ljubavi, da su našli sebe u tim nekim momentima koncerata, izlazaka. Tako da je to jako jedna divna priča koja ide mnogo dublje od toga što, eto, izlazimo na binu i sviramo neku muziku. Naravno. Jel se vi beše poznajete, Kris, od osnovne škole? Tako je, mi smo se upoznali u... 5., 4. Ne, ja 5., mislim 6. malo kasnije, 6. i 7. možda, da. Sjajno. Oni su imali band na mojoj osnovnoj školi, a on inače nije bio na mojoj osnovnoj školi, ali imao je band Sa svim ostalima koji su u toj školi. Tako. I mi smo se upoznali jer su oni svirali na nekoj proslavi koju smo imali u školi i tad sam prvi put video Bojana i pjevali su pesmu koju je napisao moj tata, jer je on muzičar i u Sloveniji, i tad sam ja mislio da sam glavni, jer sam naravno njegov sin i da mogu da im dam neki feedback kako su izvodili pesmu, i rekao sam da imaju previše distorzije, i tako smo se upoznali. To je bila moja prva reč koju sam rekao Bojana. Prva rečenica Krisa je bila: ova pesma nema distorziju. To nije bilo čao, ja sam ovo, ne ništa. Ali dobro, vi ste ga prihvatili, evo 10 godina kasnije slavite 10-godišnjicu, naravno turnejom, ali evo i u Beogradu vas čekamo. Da li možemo da se dogovorimo da ćete da merite buku i u Luci Beograd? Možeš samo da objasniš kolika je najveća buka koju ste izmerili? To ću morati pitati Naceta, ako se seća, šta je bila najveća buka, najglasniji kad smo zmerali na koncertu. Je bilo 110. 112? 112 je bilo 112, na primer 7. Eto, merili smo razinu buke decibele na koncertima i stvarno smo došli evo do 112, a to je već medicinski gledano štetno po sluh, tako da uvek kad merimo ljudima govorim nek si začepe uši dok se proizvodi taj test. Dobro, onda to očekujemo i kod nas, da vidimo kako Luka smo mi. Beograd, test buke, dobrodošli. Buka Beograd. Ali dobro, Buka Beograd. Ali dobro, kad dođete kod nas, verujem da uživate u mnogim stvarima, nije to samo vaše izvođenje, nekako, verujem da vas lepo ugostimo. Uvijek. I hrana i dobar noćni provod, šta sve važi za... Ja mislim da sinoć smo bili do jedno 3-4, zavisi kako, ali... Ali možete da izdvojite neku najbolju publiku, pošto ste proputovali, rekla sam na početku gde ste sve bili. Da li, Kris, ti možeš da nam kažeš nešto što možda nisi očekivao, gde si se oduševio prosto reakcijom? Pa teško je to reći, svuda je dobra publika, ali možda su, bar na posljednoj turi, najludiji bili Poljaci. Poljaci. Da, svirali smo u Krakovu i u Varšavi, i tamo je uvijek luda reakcija fanova, čekaju cijeli dan ispred dvorane, pre što imamo koncert, tako da, ne znam, nešto je tamo u Poljskoj da su svi malo onako
crazy za koncerte. Sjajno. A ja ću vam prepustiti ponovo moj studio. Ispratit ću vas i samo dok idete na mesto. Kris, hvala ti najlepše na gostovanju. Pridruži se momcima. Bojane, samo mi reci, prosto, jel najviše srpska publika ludi na srpske prerade vaših pesama? Pa ne znam, iskreno, evropskoj publici slovenački i srpski jezik praktično isto, tako da Pa oni ne njima znaju. da, ali verujem da smo mi oduševljeni što imate srpske verzije. Ja mislim da u Srbiji smo par puta pevali pesme na srpskim verzijama koji ni ne postoje u originalnim, znači nisu snimane. Nekad sam ih izvodio ono preko social media i to ljudi pevaju, tako da da. Fantastično. Hvala vam, još jednom ću ponoviti 23. augusta. Čekamo Joker Out band u Luci Beograd. A ja se nadam da ćete uživati do sutra. Ostanite uz B92, uz emisiju Želim da ti kažem do samog kraja. U 12 sati slede najnovije vesti. Ja vas pozdravljam i prepuštam Joker Out bandu. Doviđenja. Izvolite. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot danes jutri več ne bo. Vedno manj besed, tane klet pod nogamiške, mi pa držimo s prepiha. 810 tisoč let moraš delat le, da duša malo zadiha. Ti lovišče preživiš, jaz te bom vzel vse, ti ničesar ne dobiš. Si tega res želiš. Igra sovraštva je zapad. Hvala lepa, ne računajte na nas. Na nas. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot danes jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, danes objame ne bo. Odplaknil vas bo bliž, da ne bi kradel magije splesiš. Tema bo prižgala žar v očeh. Igra sovraštva je zapas. Hvala lepa, ne računajte na nas. Še bolj na glas. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali, kot danes jutri več ne bo. Ne bomo šteli ur do zore, preskakovali bomo gore, sprejeli, da smo večni samo in srečni samo, ko objema nas ne bo. Vso noč do jutra smo plesali, ljubili se in se igrali, živeli, kot da jutri nas mogoče več ne bo.